Noa Gujona koji 12 godina obezbeđuje ogromnu pomoć narodu s Kosova i Metohije. Zatim autobiografije Nikole Tesle i Mihajla Pupina u jednoj knjizi. Kao i Agape antologija 4, koju čine 12 razgovora iz 12 godina serijala Agape po izboru akademika Vladete Jerotića. www.agape.rs Od 1. decembra Beogradska zima, u okviru Beogradske zime održano je mnogo manifestacija. Sutra se otvara još jedna i to na Svetosavskom platou. Od 4. do 28. januara Božić nose oce kod hrama. Šta će sve obuhvatiti ova manifestacija? Reći će nam ovog jutra starešina hrama Svetog Save na Vračaru, arhimandrit Stefan Šarić. Dobro jutro, Bog pomaže. Dobro jutro, Bog vam pomagao. Rekli smo, ovo je nova manifestacija po prvi put. Srpska pravoslavna crkva je organizuje pod pokroviteljstvom grada Beograda i opštine Vračar. Šta je sve obuhvaćeno ovom manifestacijom? Da, još bi dodali ono što je jako nama važno, da je blagoslovom njegove svetosti patrijarha srpskog gospodina Irineja to sve desilo. Gde će se desiti i ideja je bila i želja da se nekako u ovim pripremnim godinama za predosvećenje hrama nešto dešava ispred hrama. Ono što je jako interesantno, toliko ljudi se javilo da učestvuje na tim događajima, da smo se mi u jednom momentu uplašili da to ne ode u neku drugu stranu, u drugu krajnost. Međutim, obzirom da je to januar, da su veliki događaj, praznici, da je radostan period posle posta, posle svega onoga, onda smo malo i shvatili da nije ni loše da ljudi malo vide nešto i više malo igre i više nekakve radosti nego što bi inače bilo pored hrama i oko hrama. I da se okupljaju ispred hrama, to je ono što je isto jako bitno. Naravno, bitno je da se okupljaju. Jako je važno što i za nas i grad i opština i što su dve kompanije koje su organizatori, Color Media i Nina Media, koji su zaista mnogo se aktivirali da to izgleda što profesionalnije i što bolje. Zašto? Zato što je Beograd veliki grad, mnogo je događaja raznih i morali smo nekako da skrenemo pažnju. Prvi dan, četvrti, kada je svečano otvaranje, je interesantno da će tu biti, recimo, to je već nešto tradicionalno pre bilo, u 18 časova u kripti hrama Svetog Save će biti podjela paketića djeci, više detnim porodicama i djeci porodice koji koriste narodnu kuhinju. To je organizacije Vjeskog dobrotvornog starateljstva i Svetosavskog zvonca. I patrijar će naravno biti jedan od tih koji će podeliti i posle toga ne izlazi iz hrama, će nas dočekati orkestar garde, što opet pokazuje saradnju i crkve i vojske. I nešto posle toga, posle njihovog nekog dela, će biti svečano otvaranje. Da, evo mi sad gledamo snimke sve vreme, kako je jutros u 9 sati, kada je naša ekipa bila tamo, izgledalo ispred hrama. Još uvijek nisu gotove sve ove kućice koje bi trebalo, kažu, bajkovito da izgledaju. Da. Evo sad je priprema još uvijek u toku, je li tako? Pa da, šteta je što sad ovo upravo snimate, zato što ćete vidjeti ono nešto što nije baš tako lepo. Ali će vrlo brzo sve da se to spakuje. Čak nešto će i sutra, bog takvih radova i potreba, će da se dovrši, ali uglavnom u 18 časova će biti sve besprekorno, nadam se. Da, i što je sve planirano? Eto, 25 dana će trajati ovo Božićno seoce. Po prvi put je planirano jako puno događanja da bude. Negde davno, u nekim službujući, video sam kako ljudi uvijek nešto kad počnu da rade, pokušavaju da dokažu se da što više rade. I evo, mi smo izgleda napravili pe grešku. Napravili smo 25 dana nešto što je zaista treba nositi i nadamo se da će to biti u budućnosti i treba da bude sve bolje i bolje. Kako će to da izgleda dalje, ne znam. Ove godine zaista se radujem što mislim da jako dobro će sve to da bude. Biće, kažem, dosta, ja bi ovom prilikom se zahvaljujem našim poznatim izvođačima, da ako mogu reći krupnijim izvođačima, koji su bukvalno svi besplatno se javili da budu sa nama. I, kažem, toliko ljudi bilo da smo se prepali da će postati nešto drugo, a ne ono što smo željeli. Pored toga će biti raspevena jelka, tako smo specijalno nazvali prostor, jedan gdje će dječica da
u pitanju su, deca će dolaziti razna, sa raznim i posebnim potrebama iz raznih zajednica, više nacionalnih i raznih, tako da smo nazvali sve to zajedno Božić, raspevana jelka. Tu će biti dosta tih horova dječjih, od profesionalnih do manje profesionalnih. Biće raznih izvođača, biće pozorišta, 7-8 pozorišta Beograda će dati svoj doprinos. Biće dve predstave sjajne, vezana jedna je za Božić, druga je za Svetoga Savu. Biće pozorište lektira gdje će edukativnog karaktera biti, recimo, Jazavac pred sudom, jedna je jako lijepa predstava. Predstava interesantna zato što traje negdje 40 minuta, što je danas jako značajno da je nešto kratko. I poslije predstave publika, većinom su to mlađi, imaju pravo da učestvuju sami u režiranju te predstave, pa se neki dijelovi ponavljaju. Da li je David Štrbac bio previše hrabar pred carem, pred sudijom austrougarskim? Ako je bio previše hrabar, onda ga oni režiraju kako bi trebao biti malo drugačiji. Ili je bio kukavica, pa kako bi trebao bude hrabri. I zaista ja sam gledao tu predstavu, bio sam oduševljen. Tako da će biti svega za svakoga. Tako da. Da, ali nekako je najviše na najmlađe, ja bih rekla, upućeno. Januar je bogat praznicima. Evo ide nam i najradosniji hrišćanski praznik. Završava se i post, Badnji dan i Božić. Kako će biti obeležen ispred hrama? Da, kao i svake godine. Ja sad ne bih pričao. U hramovima su, imamo znači, hram veliki i malu crkvu, koja opet nije mala, nego odnosno hram je mala. Imamo radovna ta bogosluženja, nego ja bih akcentovao samo ovo gdje će recimo u 16 časova na sam Badnji dan 6. januara biti njegova svetost Patrijarh Srpski, osveštaće Badnjak i poslije toga će biti to specijalno bogosluženje uoči Božića. U 12 ponoć, znači bit će 6. na 7. u kripti hrama će biti jedna prva liturgija, a na sam Božić u 9 časova će biti druga liturgija koju će opet služiti njegova svetost Patrijarh Srpski. Posle liturgije je planirano na plotovu hrama da bude i Božićna česnica. To je po prvi put, tako? Da, po prvi put. Inače, ona već preko skoro 30 godina bila na terazijama. Uspeli smo nekako u dogovoru sa Unijom pekara i svim zaslužnim za taj događaj da to bude na plotovu. I svima se svidjelo zato što će tu zaista da bude nekako malo drugačije. Biće Svibor, to je viteško udruženje, kako da ga nazvem, ne znam tačno, koji će malo pokušati da malo bude ove godine malo bolji red, zato što česnica je ogromna, velika, unutra je puno raznih poklona i ljudi žele da što pre stignu do blagoslova. Do blagoslova, pa ćemo se potruditi nekako da to sprovedemo onako kako da bude red, da bude prazni, svečano, lepo i da se ništa ne desi što ne bi niko želeo. Tu će biti sa nama ponovo patrijarh, tako da smo nekako i mi zlopotrijebili ulogu i značaj patrijarha, ali mislimo da je jako to važno. Tamo gdje je patrijarh, to se pokazuje jedinstvo i Srpske crkve i srpskog naroda i želja nam je da uđemo u tu godinu 2019. Opet kažem godinu veoma značajno za srpski narod, za srpsku crkvu, pogotovo zato što je 800 godina bit će samostalnost crkve i nadamo se o osvećenju našeg hrama. Da, da, sad ste rekli, pravoslavna nova godina, kako će biti obeležena? Da, pravoslavna nova godina će u ponoć biti moleban. Tu je već tradicionalno vatromet, nešto što ljudi jako vole da vide. Opet, ja imam možda drugačije mišljenje, ali hvala Bogu, treba nešto i tako da bude. Tako da bude. Ujutro će biti liturgija u 9 časova i to je to. Da, i možda evo za kraj bi mogli nekako i da pozovemo ljude da dođu ispred hrama, ali i neku poruku za predstojeće praznike da uputimo. Da, još evo da dodam da je 27. jel Sveti Sava, jako značajan događaj. I opština Vračar i sve škole su okolo i mi sami i slavimo taj dan i tako da je nama jako naporan dan, ali se radujemo Sveti Sava da je među nama i da nekako sve te važne institucije proslavljaju našeg najvećeg prosvetitelja. I to je negdje poruka da u januaru mjesecu raznih događaja velikih verskih, religijskih praznika crkva izašla korak napred da nekako ponudi ljudima i nešto što nije usko vezano samo za religijske praznike, verske praznike, ali da pokažemo da smo svi jedni, da prihvatamo jedni druge i želja nam je da što više ljudi dođe u hram. Sam hram unutra su sad, ako mogu tako reći, dosta prljevi ti neki radovi i ne izgleda baš tako nešto reprezentativno, ali je kripta već gotovo završena, koja je prelepa. Mnogi ljudi koji dođu jako su oduševljeni kada to vide. Vidjet će se kupola hrama koja je već mozaike urađen, završen.
to je opet donacija Ruske pravoslavne crkve i ruskog naroda. Ruski narod je već po dogovoru i već će dalje ih finansirati mozaik, a ostali deo će naša država na čelu sa predsjednikom koji je zaista, kako da kažem, vrlo se potrudio da organizuje jedan tim ljudi koji će da nam pomogne u tim, da kažem, stručnim radovima sa nama zajedno. Mislim da ćemo to uspeti da završimo. Negdje je planirano u septembru 2019. da bude to veliko osvećenje. Ovo malo Božićno se oca nešto je po meni jako značajno, jako lijepo izgleda, ali to je nešto malo ili preteča onoga što se očekuje za te velike događaje u 2019. godini. Zato pozivamo ljude da vidimo kako to izgleda kad dođe toliki broj ljudi ispred hrama, da se vežbamo za tu 2019. godinu. Hvala puno. Hvala što ste bili kod nas. Starešina hrama Svetog Save, arhimandrit Stefan Šarić, bio je kod nas u gostima. I najavili smo vam Božićno seoce kod hrama koje se sutra otvara i traje do 28. januara. Jako puno događaja, priredbi, koncerta biće upravo na Svetosavskom platou narednih 25 dana.